Idemo na radni monokromatski talas. Samo ime kaže, to je talas koji je i ravan i monokromatski. Neka je F od T F veličina koja zadovoljava tu talasnu značinu, drugim rečima koja opisuje talas. E sada, ako je u pitanju ravan talas, onda mi znamo da taj ravan talas može biti opisan funkcijom oblika neko f od t minus n skalarno r kroz c. N je pravac, jedinični vektor duž kojeg se taj talas prostire, reći da je pravac prostire za talasa, c je naravno fazna brzina talasa. I ono što je karakteristično, to je u stvari da ova funkcija ne zavisi posebno od te, posebno od te, zavisi samo od ovakve njihove kombinacije koju uslovno možemo zvati fazom talasa. Neki kažu faza mora da ima dimenziju ugla, ovo nema dimenziju ugla, ovo ima dimenziju vremena, ali to na jedan faktor neke odgovarajuće dimenzije, pretvaranje, dakle, vremena ugla, ovo veličina u stvari određuje fazu talasa. Faza talasa, dakle, ne mora uvijek biti ugao, nego nekakva veličina koja svojom vrednošću određuje kako taj talas izgleda. I, kažem, sve je sadržano u takvoj jednoj formi. E sada, ako je talas i monohromatski, onda bi to značilo da taj talas treba da bude oblika gde amplituda F0 tog talasa kao i početna faza tog talasa su funkcije u ovom slučaju prostornih koordinata, omega je naravno cirkularna i ugljena frekvencija za taj talas. I sada, ne bi zavisno posebno od te, posebno od r, evo se, možemo imati talas ovog oblika, jer je prosto periodična funkcija vremena. Jedino što se ovde, kao rezultat okolnosti, da je reč o nečemu što je prosto periodična funkcija vremena, a vreme je spregnuto sa prostorom, ovde će se pojaviti i periodičnost ovakvog talasa u prostoru. Dakle, monokromatski talas, on je uvek periodičan u vremenu. Ne mora biti u prostoru. Ravan talas, on nema u principu nikakvu napred datu periodičnost. E, ali ravan monohromatski, on je periodičan i u vremenu i u prostoru. Vremenski period je naravno T. To je
sad, kakva se periodičnost javlja u prostoru. Pogledajte, dakle, u svakoj radni koje je normalno na pravac postiranja tog talasa, drugim rečima, to je ravan koja je zadata, znači ovo n skalarno rd jednako konstanti, i za svaku takvu ravan vredi da je unutar te ravni faza talasa konstanta. Znači, to je karakteristika. U svakom trenutku vremena, na datoj ravni, faza talasa je konstanta. E sad, mi možemo sad da kažemo da ima mnogo takvih ravni, svaka taka van putuje, tako kažem, kroz prostor, putuje fazom brzinom C, a u svakom trenutku prostor možete zamisliti da se sastoji iz mnogo takvih paralelnih ravni. Sada ako fiksirate bilo koji trenutak vremena, vi možete uočiti dve susedne ravni, čija se baš faza, znači ova kombinacija omega, znači da se ta faza između susednih ravni razlikuje za 2 pi. Tako. Naravno, ako se faza, znači sada je ovo ovde veličina, sad ono zaista jeste standardno interpretacije tog termina. Znači, ako se faza razlikuje za 2 pi, naravno, kosinus neće praviti nikakvu razliku, jer to je njegov period, i onda iz tog razloga vidimo da i ako se faze razlikuju, stanje tog čitavog sistema, koje je opisano ne jednom ili sa više veličina, koje faze isto. To je to bukvalno isto stanje na takvim radima. I onda mi možemo da kažemo, pa dobro, vezu, koliko treba da bude, pošto je trenutak te isti. Znači, ako mi uzmemo, recimo, ovo trenutak te nulo, pa onda ovde uzmemo za jednu radu i te vektore označimo sa f, onda napravimo tu razliku za isti trenutak vremena, ali sada za vektore koji zadovoljavaju da je ovaj skalarni proizvod u stvari jednak nekoj drugoj vrednosti, znači ovo je nekakva vrednost R1, a ovo je nekakva vrednost R2. Onda, ako to treba da bude jednako 2pi, mi vidimo u stvari da omega sa c n, omega sa c puta ovo R2 minus R1, što bi predstavljalo istovremeno i razdojanje između takve dve ravni, da to mora da bude jednako 2 pi. E sada, to jesu ove konstante koje su se pojavile u izrazu za jednačinu te dve ravne, a ova njihova razlika predstavlja u stvari šta? Rastojanje samo između te dve ravne. To rastojanje ćemo označiti sa lambda, tako da imamo da je omega sa c puta lambda jednako 2 pi. Tako. Drugim rečima, dolazimo do uslova, znači da je to rastojanje jednako 2 pi kroz omega puta c, a pošto je ova veličina u stvari period, vidite dakle da to mora biti jednak ko proizvodu fazne brzine i periodu tog talasa. Drugim rečima, to rastojanje je ono rastojanje koje talas pređe tokom jednog perioda. I to rastojanje zovemo talasnom dužinom. Kada se dakle normalno na te ravni, na ekvifazne ravni, pomerimo dakle za ceo umnožak talasnih dužina, mi ćemo time dobijati
cerebro je umnožen od 2pi u promjenu faze, a to znači da će talasno stanje takvog sistema i svih takvih naravno biti isto. Drugim rečima, talas će ponavljati periodično u prostoru svoje vrednosti, dakle postoji prostorni period i taj prostorni period onda iznosi, znači pravna brzina puta period samo kao sa običnim vremenskim periodom. Naravno, odavde vam je C jednako lambda kroz T, pa sad ako uzmete da je 1 kroz T frekvencija, dobijete jednu poznatu relaciju koja vezuje brzinu, faznu brzinu, talasnu dužinu i frekvencijnu talasnu. Znači lambda ni, ovo ni često ljudi označavaju sa malim f kao frekvencija. Znači, talasna dužina puta frekvencija, to je jednako faznoj brzini talasa. I to je jedna dobro poznata relacija. Jasno je također da ako talas ima ovakav opis periodičnost, da će talas biti periodičan i duž bilo kog pravca. Drugim rečima, ako mi sad uzmemo neki pravac koji ne može da bude oslobođen na te ravni, talas će periodično da ponavlja svoje vrednosti na takvom jednom pravcu. Jedino što je jasno da, mislim, vrednosti koje su dobili u prodoru tog pravca, tačke koje su dobili u prodoru tog pravca kroz ovakve dve izdvojene ravne na kojima postoji fazna razlika od 2pi, e to rastojanje između tih tačaka određuje sada prostorni period duž tog pravca. Ajde da kažemo lambda prim. I kao što vidite da je lambda prim ne može biti manji. U principu je veći od talasne dužine. Drugim rečima, prostorni period duž bilo kog pravca je veći ili eventualno jedan talasne dužini. U stvari, ako bismo mi uzeli i našli ugao između tog ugao teta između tog pravca, recimo da je jedinični vektor, da uzmemo da je to kao x pravac, da je on određen jediničnim vektorom ax, kad bi onda ax ravno n bio u stvari kosinus ugla teta između takvog jednog pravca i pravca prostiranja talasa, i onda se lako vidi da je taj lambda prim puta kosinus teta jednako lambda, odakle se također vidi, dakle, da je lambda prim uvek veći. Lambda prim je, dakle, lambda plus kosinus teta. Ajde. Treće u stvari, mi bismo ovde, ovde bi nam trebalo, u stvari, ne baš kosinus, ako govorimo o dužinama, ovde bi trebalo postaviti u stvari apsolutnu vrednost od kosinusa. I to bi bilo koliko, to bi bilo koliko iznosi period duž nekog prostornog pravca. Nema tu ništa posebno više da se kaže. E sada, ono što je bitno, to je da, pogledajte, ravni talasi, oni predstavljaju neku familiju partikularnih rešenja talasne tačke. Videli smo da monohromatski talasi također predstavljaju jednu nešto drugačiju familiju rešenja talasne tačke. Ravni monohromatski, oni su presek te dve familije i opet reč je o partikularnim rješenjima. Ono što je, međutim, što izdvaja ravni monohromatske talase, pored svih ovih pogrebnih osobina, jeste i okolnost da se u suštini preko njih može reprezentovati bilo koje rešenje talasne načine. Šta više, mi možemo da kažemo da ako je f t r, ako je to
funkcije od prostornih i vremenskih koordinata, pa ste funkcija potpuno opšteg tipa. Ne mora čak da zadovoljava talasnom načinu. Vi možete primeniti njen razvoj u Fourier integral i drugim rečima predstaviti tu funkciju kao jednu kontinualnu linearnu kombinaciju, linearnu superpoziciju ravnih i monohromatskih talasa. I taj integral bi, recimo, glasio integral d omega, d omega ide od minus do plus beskonačno, onda integral d3k, ja ovaj zvijek krenu da pričam o kao, nisam rekao da. Radi potpuno simetričnog zapisa ovih talasa, ravnih i monokromatskih, mi možemo uvesti takozvani talasni vektor k. Talasni vektor k je omega kroz c puta k. I sada jasno je da se ravan monokromatski može zapisati kao f0 kosinus omega t minus k skalarno f plus gamma. U tom smislu imamo ovakvu jednu, ovakav je simetričan, do neke simetričan zapis između t i r. Nije baš skroz, ali rekao smo kao predstavljeno talasni vektor, a njegov intenzitet obično obično ovako označeno prosto sa k se često naziva talasni vektor. I sada pogledajte, ako uzmete u obzir vezu između omega i c preko ovaj, talasne dužine i td. Td. Recimo, uvijek da kaže da omega kroz c, to mi je 2pi, 2pi min, a c zapišete kao, recimo, mi puta lambda, i mi se zavrati, dobijete 2pi kroz lambda. Drugim rečima, ovaj intenzitet ovog vektora, naravno, jednak je omega kroz c, a takođe jednak je i 2pi kroz lambda. Znači, to su različiti izrazi za talasni broj. Sad, pre nego što pređem na ovaj Fourierov razvoj, ako smo celu stvar ovako napisali, pogledajte, kao što je iz ranih primjera bilo jasno, to je da je razvoj da će biti pogodno usvajati i recimo nekakav kompleksni zapis svih ovih veličina. I onda u takvom jednom kompleksnom zapisu vi možete reći da je, imate posla sa jednim kompleksnim talasom koji je okarakterisan nekom kompleksnom amplitudom, i ovdje imate faktor b na i omega b minus na skali na b. Ova kompleksna amplituda, naravno, njen svoj modulom će dati u krajnjoj liniji ovu realnu amplitudu, a svojim argumentom da će ovu početnu fazu gamma nula. Znači, kao i ono što smo do sada imali, opet, kad je reč o kompleksnom talasu, fizički smisao smatramo da imaju samo njegovi realni delovi. E sad, naravno, jedna mala digresija. Neko možda se zapita, dobro redu, a zašto mi smatramo da samo realni delovi imaju neku kompleksne veličine koju je kao razmatramo, zašto smatramo da samo realni delovi imaju fizičkog smisla? Zašto, recimo, ne bi to mogli da budu, recimo, imaginarni delovi?
Jer imaginarni delovi su također realne veličine. Zašto realni, zašto ne imaginarni? Pa u ovom slučaju, mislim, mi znamo kad koristimo eksponencijalni zapis, mi možemo da ga razložimo pod formulom sinus i kosinus. Da. U ovom slučaju se radi o kosinusnoj veličini, mi smo tako krenuli da radimo praktično. I onda sve transformacije koje izvršimo na kraju, ono što dobijemo, bi isto bilo kao da smo radili preko trigonometrije. A da li smo bi u suštini mogli da radimo sa imaginarnim delom? Drugim rečima, znači mogli bismo da radimo kako sa realnim, tako sa imaginarnim delom. I kao nešto jednostavnije, ja nešto malo, kao da radimo sa realnim delom, to je dakle u pitanju jednostavno naš dogovor. Znači jedna konvencija da ćemo, ako fizičku veličinu predstavljamo kao neku kompleksnu veličinu koja kao stoji iza nje, onda ćemo smatrati da ono što je merljivo, da je u stvari dato realnim delom te kompleksne veličine. To je prosto dogovor jedan. A mogli smo taj dogovor i nešto drugačije napraviti. Pa ili jedno ili drugo, da napravimo ovo? Pa, recimo, ili jedno ili drugo. A možda može i nešto... Pa. I nešto između da se napravimo. Prosto reč je o jednom dogovoru, ne ništa više od toga. Mada, mislim, neki filozofi fizike kažu da ne može imaginarna veličina da predstavlja realne fizičke veličine, zato što je ona imaginarna. Tako da mi u stvari, da realna fizička smisla imaju samo realne delove koje su realne. I time objašnjavaju zašto. Zašto mi koristimo samo realne delove tih fizičkih veličina. U redu. Drugim rečima, kaže, postoji mogućnost da se zapisujemo i u kompleksnom obliku. Šta je prednost? Prednost je što se javlja ovakav jedan eksponencijalni faktor sa kojim je lako raditi, a sve eventualno sav ostatak, prvenstveno mislim na početne faze, su gurnuti u ovu kompleksnu amplitudu. To je jedina razlika. Sva priča se o tome. E sad, da se vratimo na ovaj razlog, rekli smo, bilo koja funkcija, prostora i vremena, ne nužno talas. Bilo koja funkcija, može se napisati u ovom. I sada pogledajte. Ovo je jedan, ne? To je u stvari ravan monokromatski, jedinični amplitud. E sad, ako ga pomnožimo ovom veličinom, koja u ovom slučaju nekakva kompleksna veličina, onda to predstavlja, a još takve članove saberemo, onda to predstavlja tako nekakvu linearnu kombinaciju. E, ali kad takvih sabiraka imamo beskonačno, tačnije kontinuarno mnogo, onda to predstavlja nekakvu kontinuarnu linearnu superpoziciju, linearnu kombinaciju. To je smisao u stvari ovakvog jednog Fourierovog integrala, Fourierove transformacije. Pritom, ove veličine, f0 od omega k, te veličine se zovu, naravno,
One jesu kompleksne amplitude, ali eto u ovom kompleksu zovu se Fourier amplitude. I one su date, ovako se mogu izračunati, to je 1 kroz 2 pi na četvrti, integral od minus do plus beskonačno, dt integral po vektoru položaja po celom prostoru. Sad bismo ovdje imali f od t f e na minus i omega d minus kasna od mora. U vezi svih ovih članova moram dati par napada. U obliku ovdje i puta omega t minus kasna omega. Vrlo često će neko da uzme pa da promeni znak. Nikakav problem. Znači umjesto da stoji i puta ovo, da stoji minus i puta ovo. To je druga moguća varijanta. Nikakve suštinske razlike između njih nema. Krajnje vrijeme, pogledajte njihovi realni delovi. Hoće li biti isti? Onda vam je F1 puta F2.
nema, znači f1 puta f2 mora da bude ovo. Ali, kada sam ovo napisao, zamislio sam kao da ovo člana nema. Znači da proizvod ta dva faktora mora da bude 1 kroz 2 pi na četvrti. Dakle, ako sam ovdje stavio 1, onda u ovom drugom moram da stavim 1 kroz 2 pi na četvrti. Da sam ovdje stavio 1 kroz 2 pi na četvrti, onda bi ovdje bio 1. Neki posebno insistirali, najbolje onda simetrično uraditi, pa uzeti 1 kroz 2 pi na kvadrat i onda će se to 1 kroz 2 pi na kvadrat javljati u ovo. To je samo, mislim, stvar tih normalizacijenih faktora. Suštinske razlike dona tu, eto, malom vrednost, ono, kod potiču normalizacijenih faktora, ne. Znači, nema nikakve razlike. Također, treba da napomenem da, ako uzmete ovakvu nekakvu funkciju i nađete ove njene Fourier koeficijente, ili Fourierne kode, podrečeno, čak i kada je funkcija realna, te Fourier amplitude u opštem slučaju nisu realne veličine. Čak i kada je funkcija realna. Ali, ako je realna, onda ona mora da ima simetriju odgovarajuću koju se dobija, da sad ne ulazim u to, primjenom kompleksne konjugacije. Ako vi ovo kompleksno konjugujete, vi ćete onda dobiti vrednosti za minus omega minus k, a onda vrednost neće biti kompleksno konjugovana i onda, znate, odatle se dobijaju ti odnosi. I uopšte za te Fourier amplitude postoji neki drugi setovi odnosa koje vrede kada sama funkcija koja se razvija ima neke dodatne uslove simetrije. Recimo da je parna, da je ovakva, da je onakva, ono, to. Ali, ne samo frekventni, nego frekventno talasni zona. Znači, ova u suštini veličina glumi nešto što je energija. Sjetite se ono, energija fotona i čemu je. A impuls fotona je ČK. Znači, dona Č, to vam je to. Znači, na neki način vi ste ovime prešli sa koordinatno reprezentacije, znači vreme, koordinatno. Vi ste ovdje prešli na jednu drugu reprezentaciju da imate energiju impuls. I vidjet ćete, to će vam u stvari biti igrat drugu energije i impulsa. A kasnije kad budete radili kvantnu mehaniku, vidjet ćete da ovo ovdje u stvari predstavlja jedan razvoj po nekakvom kontinuumnom bazisu. Da je ovdje u stvari reč o razvoju funkcije po jednom od mogućih kontinuumnih. Sad, pazite, ušao sam si jedan raz pričao za ovaj Fourier. Ovo mi je čisto onako malo, neću ovo da tražim, da vam poslam. Ovo sam se malo čisto ono, malo onako, da vam ugrbu Fourier. Dakle, neću to da tražim. Mislim, ako hoćete, zapišite, pogledajte. Možda će kasnije ono, čisto da steknete neku slikicu, nešto. Treba da učinimo da biš četvorki. Molim? Treba da učinimo smisla da treba četvorki od Fourierove teorije. Pa eto, recimo, možda eto nešto, kao nešto tu povezano ili dođeno. Pa ima što smisla, da ćemo kako malo, ali ja neću na tome, nešto, nije to suština priča. To je nešto, sve se strašno važno. Ali to koliko je to strašno važno će postati jasno kasnije. U ovom trenutku jeste važno, ali nije baš
Nije već što tako gledaš. Da ga tako ne znam. Šta je međutim ovime ilustrovano u stvari? Pazite, ako može proizvodna funkcija, onda u stvari može da bude razložena na ovaj način, preko ravnih monohromatskih talasa, može biti predstavljena i svaka veličina koja je talasa. Drugim rečima, to je naše opšte rešenje. Tako. Nema, svaka veličina koja je talasa se može tako predstavljena. Ali pa ovde nisam govorio ni o kakvim ograničenjima vezanim za to šta mora ova euforija, ova amplitude da zadovoljava. I sad, ako ova funkcija zadovoljava neki dodatni način, recimo talasni način, šta će onda biti? Onda će u stvari postojati dodatna veza između, znači ovo omega i kao neće biti više nezavisno. U krajnjoj liniji to je sadržano, evo vidite, u ovom odnosu. Znači, da je talasni broj u stvari jedna omega kroz C. Modul omega kroz C, to je talasni broj. Taj uslov mora da bude. Drugim rečima, možete kažete da je na kvadrat, kada je kvadrat jednak omega na kvadrat kroz C na kvadrat. I to je uslov koji moraju zadovoljavati ovaj K i omega, da bi to bilo u stvari talas. Tako. Pogledajte. Možemo da si idemo, da kažem. Šta je talas? Talas je nešto što je ovaj kvadratno krug. Znači, nula kruga i jednaka ovoj kvadratnom delom perijana. A sad pazite, zamislite sada da taj kvadrat preudara u ove integrale, ako tamo nešto šta. Znači, je to linearan operator, taj kvadrat, linearan operator. Znači, on će u principu da preskoči znakove integracije, tako. Pa će da udari u ovo unutra. Ali kad udari u to unutra, za njega je ovo konstanta. Pa će i tu konstantu da preskoče. F od omega i k. I onda, na što će da udari? Na E će da udari. A kada udari na E, onda će da dobije iz toga, dobit će ovako k na kvadrat, minus omega na kvadrat kroz c na kvadrat puta e. I tako izgleda da Lamberijan od f. Tako? Molim? To je polinom u suštini, da? Nije polinom, nije b, imamo integral. Ne, mislim kada... A, ovo... Da li smo bacimo sa e, onda bi trebalo dobiti? Pa, dobili se. Neka polinom. E sad, pazite, ako funkcija zadovoljava talasnu jednačinu, znači ako je ovo nula, i ako ovo njen bazis, razvoj po bazisu, šta u stvari? Ovo stalno mora da bude nula. To je to. Pa možete to da... Šta se da samo bude nula? Pa ono, kada, kada, ono, unutar zakriti. Jer to je razvoj po bazisu. Tako. Uvijek ste znali se da je zaista i to je to. I mora da, da napravi nulu će da pravi na tom mjestu. I to je, i to je ograničenje između, to je ograničenje ovde koje imamo kada funkcija zadovoljava talasnu jednačinu. A ako je zadovoljava neku drugu, imat ćete neke drugačije ograničenja. Ono. To je samo napomena u vezi toga kako bre ovde vidi potpuno te pravi da jest, ima ih dosta, ali nisu baš svi toliko ovaj, aktivni. Malo se tu nešto smanja. Ali ne kažem da su uprosti. Često to napravi, napravi ovaj, komplikaciju. Vidim se samo, dobio sam neku poruku da vidim šta je ko što van masaž.
Znači, na masaž mora da... Massage je bio bitan. Dobro. U redu. Ovo što sam do sada pričao, jer sam nekde iskoristio da je u pitanju MRPAS. Znači, ovo je opšta priča. E sad, idemo malo na mali neki, malu neku dodatnu ekskurziju kod E-metalasa. Kad kažemo da je E-metalas ravan monokromatski, pa to je u stvari njegov vektorski potencijal. Ravan monokromatski. Znači, njegov vektorski potencijal, ako ga zapišemo onako kompleksno, to je A0 kompleksna amplituda, E na I, omega T minus K, skala na F. Sada, taj vektorski potencijal, setite se da je zadovoljavao jednačinu da je divergencija, čak i kompleksna, morala da bude jednaka nula. E, ali pogledajte čemu je jednak, u što se pretvara izvod po vremenu, kod ovakvih talasa. Množenje sa i omega. Izvod po vremenu se pretvara u množenje sa i omega. Izvod po x, u što se pretvara? Pazite, ovo ovdje to je minus k x x, minus k y y, minus k c c. I u što se pretvara? Pretvara se u množenje sa minus i k x. I sada kada to spojimo, u što se pretvara Hamilton? Hamilton se pretvara u minus i k. Prosto napravite kombinaciju ovu. Delta po delta x je x plus delta po delta y tako da i dobit ćete minus i k. Hamilton ode u minus i k. U što se pretvara Laplacijan? Minus k na kvadratu. Tako. Što što je to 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 Šta? Na kvadrat ima do minus 1. Da, i mislim, ali opet će da pusti minus. Aha, da. Sada je rečno. Uredo, gledaš. Za znak sam nešto. Uvijek nas nešto loše čuli. Ne, sve, molim. Dakle, ovo odlazi u što? Znači, to odlazi u skalarno amplituda. Skratio sam sa minus i. Možete dopisati ovdje i minus i izbjeg. To je to. Ili tako? To vam je ovdje. Ovo je odnosi... Ajde, mislim. Nije to toliko
strašno bitno. Šta je bitno? Ako je ovaj ravan je monohromatski, onda su u stvari i A i B ravni monohromatski. Onda su sve u stvari monohromatski. Hajde da vidimo čemu je jednak E. E je jednako, šta smo rekli, minus delta A po delta D. I na što se ovo svodi ovdje na minus I omega A. Tako. Koliko je? Šta je B? B je jednako rotor. Od A. I na što se to svodi? Na minus I K vektorski pomnoženo sa A. I u suštini vi vidite da ako je jedan ravan monohromatski, već bude ravan monohromatski. Pritom, evo ja ću to ispisati, a vi to možete provjeriti, nije ovo sada što pišem od neke bog zna kakvog značaja, ali ono, neka stoji. Ne morate to da odgovarate, da znate. Ne morate. Znači, iz uslov divergencija E da je jednaka nuli, to je znači K skalarna amplituda od E 0 na 0, divergencija od B da je jednako nuli, to dovodi da je K skalarna kompleksna amplituda za B 0 0, zatim da je rotor E jednako minus delta D po delta D, to dovodi do toga da je K krst E 0 jednako omega B 0, dok rotor B jednako 1 sa C na kvadrat delta E po delta D, to dovodi da je K krst B 0 jednako minus omega kroz C na kvadrat E 0. To su te relacije. Također imate da je K na kvadrat minus omega na kvadrat kroz C na kvadrat E 0 jednako nuli. Tako, i isto to imate i za D. Mislim, i isto imate i za A. To su sve odnosi koje vrede za sve njih. I nema tu više pogleda šta da se... Mislim, kažem, to su odnosi koje prostore, nek stoje zapisani, a ne teži se od vas da ste u stanju da to sad sve ispričate. I tu ćemo da završimo s ovim pitanjem. Idemo na sljedeće. Sferni tans. Sferni tans predstavlja jedan specijalni jednu familiju, reprezente jedne familije rješenja talasne jednačine, kao neka varijanta partikularnog rješenja. Zašto se nam je to važno? Zato što ima mnogo situacija kada su ti talasi opisani baš sfernim talasima. Bućnite kamenu vodu, talasi koji će se pojaviti na površini, vidite da idu ovako, idu tako, sfera. To se vidi koliko su ti sferni talasi važni. To je kada tu talas nastane nekim poremećajem koji je lokalizovan na tačke, tačno u nekom vrlo malo oblasti prostora oko te tačke. E sad, obzirom da je prostor tipičan, kao ovako,
druge sredine su pomogljene izotropne, onda kako će taj stav palas da se širi na sve strane jednako i onda sve očekivati je da dobije nešto što je svegni talas. E sada, kod svernog talasa zaključujemo da u stvari, naravno, sve zavisi od vremena, ali što se tiče prostornog dela, sve zavisi u stvari samo od rastojanja, od centra poremeća. I ta tačka, znači koja uzimamo kao koordinatni početak, ta tačka će za nas u stvari biti i na singularna tačka. I ono što ćemo mi u stvari odraditi, to je da ćemo ukazati da ono što ćemo zvati svakom talasom, da je to nešto što se dovoljava talasnom načinu svuda, osim u tom koordinatnom početku. U tom koordinatnom početku imamo singularitet. E sad, da bismo vidjeli kako izgleda sverni talas, treba dakle da pređemo u, najjednostavnije da pređemo u sverne koordinate. A onda tu imate ovaj Laplacijan. On je 1 sa r na kvadrat, delta po delta r, r na kvadrat delta po delta r plus 1 sa r na kvadrat sinus teta delta po delta teta sinus teta delta po delta teta plus 1 sa r na kvadrat sinus na kvadrat teta delta 2 po delta pi na kvadrat. Znači, koordinate su r, teta, pi. Sverne koordinate. To je ovaj Laplacijan. Ovo mi ste pokratili samo ili... Pa ovo što imamo 1 kroz r na kvadrat, 1 na kvadrat, mislim. Šta? Pa ne možete pokratiti zato što je diferencijalno. Da, ovo je diferencijalno. Da, to je... operator del, okej. Znači sad, ja ceo život učim ovaj izraz, uvijek je zapravo. Ne samo onaj koeficijent. Jeste, pa samo nauči tako onaj koeficijent. Pa znaš koliko takvih stvari ima se pameti? Evo što čovjek sve da zapamti. Ja, moja moć nije dovoljna da zapamti. Ponešto zapamti, ponešto ne zapamti. Evo bi uvijek bilo nekako, onako, sad. Mislim, mogu ja kad uzim sada zaštitnu olovku, pa onda uzmem, pa pišem, prišem, ono, i izvedem ovo, čemu to je. E sad, ako posmatramo funkcije koje zavise samo od r, nema zavisnosti od fi. A nema zavisnosti ni od teta. Da, da. Ostade ovo ovdje. A pogledajte, ovo ovdje se može napisati i u obliku može više različitih oblika. Možete ga napišiti i u obliku delta 2 po delta r na kvadrat plus 2 kroz r delta po delta r. Ali ono što je bitno, možete ga zapišiti i u ovom obliku.
provjeriti. Na neku funkciju psi. A sad ovaj izvod bit će R psi plus psi plus R delta psi delta R. E sada to je šta? 1 cr, pa sada ovdje će biti delta psi od delta R plus još jedan takav i plus R delta 2 psi od delta R na kvadrat. Što kada malo pokratite, dobit ćete delta 2 psi od delta R na kvadrat plus 2 kroz R delta psi od delta R. Znači može. To je znači operator, pazi. I pogledaj kako je on radio. Taj operator, znači prvo sa R množi psi, pa na rezultat ovaj deluje drugi izvod i na kraju se deli sa ovim R. Jel vidiš da sam prvo ovde množio sa tim R psi? Znači nije to da će on odmah da uhvati da nađe drugi izvod i ja i sad... Znači, to je skraćeni zapis od... Znači, na, znači, to je zapis kao operator. Deluje na to. I evo kako deluje. Znači, prvo pomnoži, pa onda na to što pomnoži, deluje drugim izvodom. Ja sam tako pomnožio, a sad šta mi je drugi izvod? Drugi izvod mi je 2 put prvi izvod. A prvi izvod ovog unutra mi je bio tako. Ovo, znači, izvod ovog R psi, ubijem R, a ostavim psi, ostavim R i puta izvod od psi, je tako? I onda još jedan put izvod. Možete i ovako da hoćete da značite ovo ovdje. Da značite da je delta po delta x, ako sve zavisi samo od r, jednako ovom. A ovo ovdje je x kroz r delta po delta r. A delta 2 po delta x na kvadrat, to vam je to vam je x na kvadrat kroz r na kvadrat delta 2 po delta r na kvadrat plus 1 sa r 1 minus x na kvadrat kroz r na kvadrat delta po delta r. I sada kada ovo saberete u x, y, c, dobit ćete ovo ovdje. Znači, pazite, ovo je jedan, ovo ovdje što sam vam ispisao, to je u stvari jedan alternativni način, ako čovjek zaboravi čemu je jednak ovaj Laplacijan, ono kada sve opada na samo na relativni deo, pa kako da se relativno brzo iščupa. To je samo znači, znači ovo što, ova dva reda, to je u slučaju velike nužde. I onda se to lako to izvede. Evo, šta je suština?
ovo sve ispisao. Odpusti. Znači, ako imamo neko F koje zadovoljava ovo opet, i ako to F zavisi samo u suštini od R, ne od x, y, z, nego od R i t, onda, znaš se to svodi? To se svodi da je 1 sa R delta 2 od delta R na kvadrat od RF minus 1 sa C na kvadrat delta 2 od delta T na kvadrat od F jednako 0. I sada, ovo F ću da gurnem ovdje. Imam delta 2 po delta R na kvadrat od RF minus 1 sa C na kvadrat delta 2 po delta T na kvadrat od RF. To je nula. Pogledajte, dobio sam u suštini 1D talasnu jednačinu. Samo nije po x-u, nego je po r-u. Tako. Po x-u bi bilo ovdje, samo što smo, ali pogledajte, nisam dobio jednu talasnu jednačinu za f, nego za r puta f. Znači, možda kaže, ako sada stavim, recimo, da je psi jednako rf, onda imam ovdje delta 2 psi po delta r na kvadrat, minus 1 sa c na kvadrat delta 2 psi po delta t na kvadrat, jednako nula. E, ali ako je tako, a znamo onda kako izgleda opšte rješenje. Opšte rješenje psi je oblika neko f od t plus, šta? R kroz c plus neko g t plus r kroz c. A pošto ovo psi jednako rf, onda mi je f, možete? Jednako f od t minus r kroz c kroz r plus g na t plus r kroz c kroz r. Znači, eto, čemu je jednak sferni talas? Sada pogledajte ovo ovdje, da je to bilo u ono, ravan talas. Sećate tamo da smo rekli, fiksiramo te i vidimo kako izgleda ta funkcija u prostoru. A šta se onda sa njom dešava? Kao da ste napravili žičani ravan i taj žičani ravan gurate fazno brzino. Ovdje je do nekog sliča. Napravite vi taj žičani ram i onda ga gurite u svim radijalnim operacijama, ali ga pritom skalirate malo. Opa da sam. Da sam da što je. To je. Možda samo da bih nekako. Drugi red, prva je načina. Drugi član ovaj što imamo. Ovo? To. U čemu je RF tačno onda, kada je drugi parcijalni izvod po vremenu? Pa vidite, ovo R mogu da ubacimo po množu. Aha, okej, po množu, jasno, to je to. Kako ste dobili ovo R, što je minus R, na kraju? Znači, ovo ovde, to je kad smo radili ovaj jedan te talasno načinu, pokazali smo da je opšti oblik rješenja oblika t minusa umjesto r bilo x kroz c i plus ovo, znači jedna dio talas koji je išao u smeru x ose, a drugi dio u suprotnom smeru. E sada, ovdje pogledajte ova dva talasa, imaju sličnu interpretaciju. Ovaj prvi predstavlja talas koji ide u smeru r ose, drugim rečima to je talas koji divergira, koji se iz mesta poremećaja širi na sve strane. To je ovo, ovo je tip, divergentni.
šta ovo je rad? Ovaj drugi se vraća i skuplja se u tačku. Ovo je konvert. Konvert. I sada, šta možemo dalje da kažem? Pa recimo, vidjet ćemo to priče, da smo ali u principu, tako ovaj, energija, odnosno intenzitet talasa, je proporcionalan kvadratu ovog ovdje. Drugi rečima, ako posmatrate recimo samo jedan tip ljubit, dakle, znači, i taj intenzitet će da opada sa kvadratom rastojanja. Čemu tu odgovara? Ja se mislite da imate neku energiju koja se širi kroz prostor. Da bi ta energija ovako, ovako skoncentrisana u nekom, da kažem tako, malom prstenčiću. A zatim, posle nekog vremena, taj prstenčić se proširio. Zamislite da nije, pošto sve ide jednako po sebi. Zamislite da nema nikakve gubitaka energije. Zato da dešava. Znači, ukupna energija ovde i ovde, ako nema gubitaka, treba da bude isti, je tako? A intenzitet, šta je? To je površina, puta je tako intenzitet, što znači da je intenzitet obratno proporcionalan sa površinom. A površina je 4pi r na kvadrat, tako. Drugim rečima, intenzitet treba da bude obrnuto proporcionalan sa r na kvadrat. I to je u situacijama, dakle, kad nema nikakvih gubitaka energije. I to opisuje stvari onako kako zaključujemo da bi trebalo. E, valjda način. To slučamo. Kakav bi bio monohromatski ovaj svemir talas? Šta bi on imao? Umjesto ovoga ovde, imao bi šta? Kosinus omega puta to. Omega puta to. Bio bi znači neka amplituda, kosinus omega t minus r sa c. I deljeno sa ili to možete zapisati, jel tako, ovo omega sa c, dok to može se napiše i kao a kroz r kosinus omega t minus kr. Može i tako se napiše. A može se napiše u kompleksnom obliku. A nešto kompleksno, kroz r, pa puta e na i omega t minus kr. To su sve različiti moguće zapise za monohromatski svet. Prosto se slede jedan iz drugog. Ono što je bitno napomenuti, to je da kada R teži nuli, taj talas ode u beskonačnost. Tu se pojavlja ta jedna divergencija. Ali, to je vezano za okolnost. Sistem zadovoljava okolnost na načinu striktno govoreći svuda, osim u R jednako. Po tom pretpostavku, ovo što sve prethodno radi. Za R jednako nula. Ne. U R jednako nula postojeći nekakav takozvani izvorni članni sistem u stvari mora da se zadovoljava jednu nehomogenu talasnu načinu, ali pričat ćemo o tome kada budemo govorili o zračnom objektu. Mora da tako se zadovoljava. Ali kažem, samo ukazujem da tu postoji ta divergencija i nešto drugo. Također ukazujem da mi tipično smatramo da ovaj konvergentni talas stvari u stvari nemaju smisla fizički. Da imaju smisla samo ovi divergentni.
Znači, u tipičnim situacijama, ono, u free space, tako dalje, konvergentni, kao nemaju smisla. Što je onako malo interesantno, pazite, ako odbacimo, a to se obično čini, ako odbacimo ove konvergentne, to je u stvari još jedna ekstra pretpostavka na celu našu priču. Da ne sledi iz Maxwellovih jednačina. Maxwellove jednačine zadovoljavaju i jedan i drugi. I bilo je tu, i još uvijek se čini s vremena na vreme, pokušaju da se vidi šta bi bio smisao nekakav fizički, ako ga ima, ovih konvergentnih talasa u slobodnom prostoru, ali nije se preterano daleko stiglo do toga. Ako se dopuste postojanje njihovo, u principu nema, obično nema nekih bitnih problema, ali, kažem, cela stvar je nekako onako u toku. Ne znamo baš tačno status. I zbog toga se tipično ono, razmatraju samo ovi divergentni, to, ovo što sam pričao sada, to se i ne napominje, mislim. To ćemo malo gurnemo pod tepih. Ovaj. Tako sam ja sve vremena naliku sam bio, ono se stavim nešto da će ono u kuini, tako se stavim. I to sam mogu gadno da nadrljam. Ovaj, jedem ja i tako i on počne da padaju mrve. Kao ću se sekne, šutne mrve ispod frižidere, tako da. I tu me spazi. Aha. Šta radiš? Tako i mi ovo malo. I to je. Hvala ste znači da se postavlja javno, nije se javilo samo i tvoje rešenje kako ekstremnih načina, nego se javilo kod one žici javno. Javilo se... Dakle, način koji se javilo. Mnogo. Ispitivanje preferenja žice, pa su oni tu prvo zaključili da se javlja. Verovatno je tu prvo. Kao bi stanja, kao... Da, verovatno je tu prvo. Da, znači. Da se pojavlja. Malo gadnije stvar. Vidim, da li još imam nešto? Dobro. Ovo sam vam sve ispričao za neku funkciju F, koja nema veze sa ovom elektromagnetnim talasima u ovom slučaju. To je dobro priča. E sad, možete vi ovo pretvoriti u takvu priču vezanu za elektromagnetni talas. Znači, to je onda kada karakteristične veličine to imaju ovaj tip zavisnosti, vidjet ćemo šta to znači za vektore električnog polja, magnetnog polja kod zračenja dipola. Tu se onda pojave komplikacije vezane za eventualno za polarizaciju itd. itd. Biće malo reći o tome. Ali suština je da je taj zemljiv balas. Eto, to je to. Rešavanje talasne načine u svetnim koordinatama, bavit ćete se. Molim? U suštini... To mi smo radili, samo smo rekli šta je rešenje. To ćete morati da radite i radit ćete, znači, separaciju varijabla. To ćete raditi u okviru kursa kvantne fizike ili tako nešto. Znači,
potražite rešenje u vidu proizvoda tri funkcije. Jedna zavisi samo od fi, druga samo od teta, treća samo od dela. I onda redno, tu se ide po stupu. Svašta. Kako smo mi baš rešavali, tali smo jednačinu, postavili smo kao da su nezavisno promenili proizvod tri funkcije, svaka nezavisno promenljiva. U slučaju svega koordinata, to mi dođe onako malo očarno što bi